Nekoliko tema. Prve su parlamentarne, to je da je u glasanju o uvrštavanju u dnevni red po hitnom postupku skupštinska većina odbila predlog poslanika Vlade Pavićevića i moj predlog da se na današnju sednicu po hitnom postupku uvrsti predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju. Da vas podsjetim, Srbija je pre nekoliko meseci se suočila sa poplavom posledica elementarnih nepogoda, ali i sa poplavom plagijata. I mi smo predložili u prethodnom zasedanju da se izmeni zakon o visokom obrazovanju tako da se u njega uvrsti pojam akademska čestitost koja bi trebalo da bude brana novim plagijatima, a isto tako i način kako da se postojeći plagijati istraže, zato što vlast kaže da po postojećim zakonima je nemoguće da dođe do osude tih plagijata. Predložili smo ministru izmenu, on je rekao da je izmena dobra, ali da iz pravno-tehničkih razloga to ne može da bude na toj sednici i mi smo mu obećali da ćemo, to je bio petak, da ćemo u ponedeljak da predložimo izmenu zakona na način koji će biti tehnički moguć. To smo i uradili i taj predlog zakona je objavljen u javnosti koji uvodi akademsku čestitost kao obavezan deo tog zakona i daje objašnjenje za taj pojam, šta to praktično znači. To je bila prilika da danas poslanička većina usvoji taj predlog zakona sa kojim se ministar slaže i da mi danas kao parlament, ne kao poslanice Nove stranke, nego kao parlament ukupno stavimo tačku na taj ružan i tužan period visokog obrazovanja u Srbiji, da stvorimo zakonske uslove da se to više nikad ne desi i da stvorimo zakonske uslove da se sankcioniše ono što se već dešavalo, to se nije desilo. I to govori o tome šta misli skupštinska većina i o obrazovanju, i o visokom, i o čestitosti, i o bilo čemu što ima smisla.